Pa mogu li da lažem? Ajde, završi, pa da ima da ga pita šta. Da, mogu li da lažem, jebote? Ova je prešla... Ja ženi jebem ti sestru, alo? Dobro. A nosim njegovo djete u stomaku. Jebem ti govor, jebem ti sestru. Neku tvoja sestra PK. Naravno, kada tako pričate o meni... Ej, kada god budete mene dirali, tako ću vam... Ja tebe nisam sam vrijeđala, ti si moju sestru vrijeđao. Joj, Bože, Bože. Jo, Bože, Bože, kako jedno čekam izlazak odavde, veruj mi. Joj, evo, prepao sam se. Joj, kako čekam ti tata, to... Prepao sam se od tebe. Što nose pičku i sramo. Sramoto jedan koju... Što si me pikirao na... Ovdje, na ulazku si me pikirao, gledao moje... Sada ti je to palo na pamet. Ne, to mi je sad sve jasno. I sve se uspostavilo da je istina. Što si me pikirao, što si pitao Đedovića prije nego što je bio moj ulazak kad si gledao na... Da, da čujemo. Njegov sound moramo da čujemo. Dobro, ajde prvo da završi čovjek, pa onda... Dobro, dobro, da Milan, ja ću se govoriti. Ovako na pola, pa na pola. Pa ne mogu ja drugačije, ja onda zaboravim. Ja onda zaboravim. Makar tri rečenice sklopi. Klasično nameštanje mene od strane Aneli. Milana, molim te. Klasično nameštanje mene od strane Aneli. Ja ništa slagao nisam od početka ovog realitija što se tiče ovog odnosa. Ni jednu stvar nisam slagao. Sve što sam radio, radio sam kako sam osjećao. Ništa nisam radio ni promišljeno, ni nepromišljeno. Radio sam onako kako se osjećam. Ni jednu jedinu stvar slagao nisam. Sve što me pitaš mogu ti odgovoriti, ali onako kako ti odgovorim, to je tako. Bukvalno je tako. Osjetila je ovo da sada se bliži kraj. Osjetila je da je ima... Osjetila je kao što je i ranije bila... A ne nosim ja kamen u stomaku. Osjetila si da sada... Osjetila si sada kroz reality kako može da ti to donese tvoj neki dobar plasman. I to osjećaš, i to radiš. Čekajte! Mislio sam ranije da nije ta priča, sada je ta priča. To si ti pričaš o sebi ili meni? Ja pričam moje mišljenje. Ja samo svoje mišljenje pričam. Osjetila si, kao što i osjetila Milena Kačavenda, da je ovo super, da podržava nekoga... Naravno, ti si mi daš koja odskočna daska, druže za olimpijski bazen. Ej, kao što je osjetila da podržava nekoga da blati mene, kao i pojedini drugi. Niko te nije blatio, Smradino, dok me nisi izvređao. Nemoj da me vređaš, čoveče, nemoj da me vređaš. Ti si mene izvređao i sad ćeš da slušaš vređalicu svaki dan. Aj, napolju se nastavlja. Pa daj, čoveče, može, okej, napolju ćeš me vrije, okej, okej, dobro, okej, smirite se, jebo. Ej, smirite se. Uzbuđujete se. No, mnogo se uzbuđujete jer pričate neistine i pričate izmišljene stvari. To moram da vam shvatim. Naravno da vidim. Sve u životu kad sam neđe pogriješio, rekao sam kad sam pogriješio. Što se tiče lično nje, jedino što sam vrijeđao i ona me je dovodila do ludila i do nervnih slomova, jer zapravo je žena takvog karaktera i tako čime je zapravo... Čime sad? Ajde, daj mi jedan argument. Ma nema veze. Kada i čime? Ne bi sada pričao. Ne kada sada i čime pričao. Sve ovo mjesece? Skupilo se tu njih deseta koji pokušavaju da se dodvore, ne znam nija kojem narodu, objašnjavajući njima da sam... Onom o kom si ti pričao na intervju jutros, da, tom istom narodu. U tom narodu ja sada objašnjavam da me nećete i dalje... Ti sprnjo jedna meni, kažeš pozdravlja, kaže svoje svaki dan. Kažeš mi, otišao si kod Miljane u emisiju koja ti je vređala pokojnu majku, a ti sad ti posede u emisiji. Daj, pusti me da lažem. Druže, gledaj svoju bulju. Okej, pusti me da lažem. Ja sam otišao da opravdam ono što pričaju drugi, laži, a ti si otišao da pljuješ mene. To me je velika razlika. Pa, o, ne. To me je velika razlika. Ti si Bezmudović, koji si otišao na intervju da praviš od sebe dramaseru zbog odnosa sa mnom koji je izdala Milena. Izdala. Jasno mi je da pokušavaju na sve načine. Milene, jasno mi je, danas sam pričao isto, da pokušavaju na sve načine da me ovde sjebu i da pokušaju od mene da naprave nešto što u ovom odnosu nisam bio. Naravno, mi ti našli devojku, mi napravili dete, mi treba da pušimo kurac i ti treba da nas sjebeš ovde i ti treba da nam pretiš da ćutimo. Evo ti kurac. Plasman 15. Mahaću ti kad budem ispred, kad bude glasao narod. Ovdje ću uvatiti 4,5 glasača, Smradino jedna folirantska. Bože, foliranta ovo. Foliranska. Ti guzio, imamo klipove, a za moj seks lako ćemo. Što te zabolje kurac, kako možda pričaš ti o bilo čemu kad tebe zabolje kurac za sobstveno dijete. A onda meni kažeš, za moju decu te zabolje kurac. E, pa sad ćeš da vidiš. Ko je to rekao? Aga iz Osmanskog carstva, lažni
prevarantu i mladoženja, lažni budući tata. Svaki dan ću da ti serem na glavu koliko god je ostalo do kraja. A joj, baš si me zajebala. Pa, vidjet ćemo kada koga si samo spominjala da se rokneš, tu sam ti govorio. Vidjet ćemo ko je koga. Samo da znaš. Znaš ti na što sam mislila. Pusti me te patetike. Jer da si ti razmišljao o smrti moje majke Selinavi, ne bi me ovdje kurcem napušavao i ne bi mi govorio sve što si izgovorio. Tako da čuti, pičko, jedna od dva metra. Šta ti je, čoveče, ženo? Šta ti je? 50 godina imaš, majka si tako se ponašaš. Ja ću da ti objasnim napolju. Ali majka si tako se ponašaš. Pa da, moji sinovi slušaju kako ti pričaš da sam ja tražila tebi da puši kurac. Ne, ti slušaju i moji kako ti pričaš da ja igram realiti da je ovo. Pičko jedna, bre. Daj, čoveče, ženo, smiri se. Ljigava, bre. Daj, smiri se, malo, smiri se. Gledaoci, narode, ovo su prevaranti. Da. Ovo su prevaranti. Došla je situacija ta. Klapa dva, valjda ćeš iz trećeg u Eliti 19. Možda kad te žena bivša šutnja dupe, tačnije bila ti je sadašnja dok nisi ovdje ušao sa njenim gaćama da podsjetim gledalce. Jesam, naravno, rekao sam to. E, da. Da, da. Rekao sam to. Da, da. Rekao sam to. Da, da. Pa valjda gledalci vide da jebeš čitavu familiju, pa sve kolektivno. Pa meni, kažeš, ja bila u sukobu. Daj, čovjek, ti bila da ovo je. Ja ne mogu završiti rečenicu od ovih ljudi. Ajde, pustimo njega. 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 Ajde, pustimo do kraja realitija. Ovi ljudi su mi jasni, osjetili su, pogotovo ona, uremila me onako fino. Da li ti misliš da je meni teško? Da li ti misliš da je, u kakvom se ja trenutno situaciji nalazi? Mislim ja da si ti mene onako uremila fino. Možda mi je psihiči teško, jer se zapitaš ikad kako je meni sad u ovoj situaciji? Vidi koliko se ti zapitaš za mene. Zanima li te to, jer ti shvataš da ja imam bebu u stomaku? Sva šta ga boli kurac? Pa jer se zapitaš na primjer, i to mi također namjeću da me boli kurac. Ja bih rodila tebi iz inata, te jebem narednih 30 godina. Može nikakav problem, može i to da se desi. Smrdo. I to je teorija, da. Ima više teorija, Milane, što se veličio mene tiče. Ignoriše pitanje ovo. Ne znam ko te naveo, Bjurku, nije ona. Molim kumine hijene da pozdravim i da angažuju Herkula Poirota, da raščivija nas, organizovanu bandu u kasaciju. Ma užas, užasni su, užasni su. Ovog Age Kultona. Užasni ste. Prezervativu. Užasni ste, užasni. Evo, odgovori mi, pitaš li se ikad kako je meni, da li mi hormoni, da li sam pogubana. Ja sam tebi kada sam pokušao te pitaš nikako. Ili uživaš kad me napadaju tvoji prijatelji. Niko tebe ne napada. Ej, evo završava, Milane, neću uopšte pustiti ove da me pljuju. Imaju još dvije nedelje, koliko već da me pljuju. Pljuju i mene. Ništa nisam kriv. Pljuju i mene. Želeo sam ovo sve. Ostavila me, otišla. Dragi gledalci, svaki put kad kažu ostavila me, reći ću. Vratite se na nominacije. Kada mi je rekao, ludirao na pobačaj, da ću pišati krv, da će mi jebati majku do kraja, sasvim normalno sam sjedila u rehabu, jela, digao se ovdje i počeo da govori to. Nikada u životu to nisam pomislio na to. Tu smo raskinuli, vrlo jasno. Htio je da ja raskinem, da ne dođem više u rehab. To je jasno, jasno kao dan. Svaki put ja ću ti se dići i reći ovo. Žao mi je, ali... Molim snimke da Sita sada objavi gdje mi govori. Da ću pišati krv. To jeste istina. Sasvim normalno sam jela u rekabu. To na pobačaj nisam istina. Na šta si aludirao? Na pobačaj nisam. A na šta? A za ono što si ti očekivala da ti ja radim. Na šta si aludirao i Sita Mira da se digneš pišati krv? Ono što sam ti mislio, očekivala si svaki dan da te maltretiram, ali više ne. Jeli, na šta evo mene interesuje? Predstavljaš da te maltretiram. Evo ja možda griješim, na šta reci mi ti? Ne zanimaš me, čovječe. Na šta? Evo Milane, ja sam završio priču. Pa kako sam onda ja tebe ostavila? Sve sam ja rekao šta sam imao da kažem. Hoćeš reći kako sam te ostavila? Završeno je. Jesi ti to izgovorio ili ja? Ne interesuje me. Ne interese, pa zato što lažeš. Ne, ništa ne lažem, ništa ne lažem što se tebe lično tiče, ništa ne lažem. Lažeš. Ništa, ništa. Lažeš, sad govoriš da sam ja tebe ostavila, ja tebe nisam ostavila. Ništa ne lažem, sve sam. Digla sam se nominovati, ti si taj koji je to izrekao. Sve sam rekao što sam, Milane, molim te, evo. I kako sam ja njega mogla ostaviti? Pa čovječe, ne zanima me. Jesi ti mene ostavio, jesi to izrekao da bi ja, da ja ne bi više došla u rehab. Kad sam te digla da nominujem, a ti si počeo da psuješ. Moja greška je jedno što sam sa tobom ušao u odnos. A ja sam bila prije toga u rehabu, mogao sam i tamo sve to reći. Ne mogu, ne. Izvolite sada, imaju...
to zadovoljstvo. Ajde, čuo Maju Mariković, Majo. Imaju to zadovoljstvo. Izvoli, Majo. Da krenu na mene. Ja mogu ovo izdržati, naravno.